Milice, jedno od najlepših iskustava u ženinom životu se vama pretvorilo u traumatično. Kako izgledao vaš porođaj i kako je došlo do toga da vaša beba danas mora da ide svakodnevno na terapije i da jedva pomera ruku? Pa ovako, da krenemo od početka. Ja sam ostala trudna i prvi pregled kod doktora, otišla sam prvo u dom Zdravlje Šabac. Tu mi je potvrđena trudnoća, doktorka Katarina Ikodinović. Zatim, da bi bila sigurnija i da bi prosto moraš da imaš svog doktora privatno, ja sam otišla kod doktora Milorada Mićića. To je doktor koji mi vodio i prvu trudnoću. Naravno, prvi pregled, sve u redu, potvrđena trudnoća, sve je teklo, znači, u najboljem redu. Svakih mjesec dana ultrazvuk, kontrole, nalazi, znači sve u redu. Do dana 6. oktobra, kad sam ja dobila ujutru bolove, tako počinje i horor. Otišla sam, znači ujutru, muž me je odvezao ujutru 8:30, sa tim nekim bolovima i počeo je vodenjak polako, znači da curi. Doktor me je pregledao i rekao da sam otvorena neka 2-3 prsta. Primit će me i da sačekam u pripremnoj sobi, znači u Šabačkoj bolnici. Ja sam naravno gore sve presvukla, obukla i krenula gore, znači sestra me odvezla. Došao je doktor i rekao pređite u sobu, sad u salu, tamo ćemo da krenemo sad. Ja sam prešla, legla na taj krevet, doktor je odmah uključio indukciju. To ja ovako, like, mislim da to zaista ne treba tako odmah da se radi, ali dobro. U 11, pola 12, znači ja sam počela da se otvaram sve brže i brže, kako je to teklo. Pola 2, otvorena 8-9 prstiju. Pokušavam da se porodim, ali ne može. Znači doktor uporno više, samo da se napinjem, da guram. Znači kad god osetim kontrakcije, bolovi koji su bukvalno na sekundu, dve, žene koje su se porađale znaju kako to izgleda. Nije moglo, ne može, znači bolovi su katastrofa, indukcija non stop, daju oni tu silne neke injekcije, ja sad ne znam zašto su bile. Doktor šeta se tu, izlazi, pregleda me i u jednom trenutku, negde oko možda 15 do 2, on meni govori, sada će doći jedan mladi kolega, malo će da pomogne, da gurne stomak, da pokušamo da to obavimo, da on može da ide kući, smatram, radi do 2 sata. Naravno, doktor je došao, pokušali su, gurali su, ali ne može. Znači, ja definitivno nisam mogla da se porodim, osjećala sam bebine, znači, udare ovde, znači, nogicama. Non stop, znači, ne silazim sa tog kreveta, tako u tom položaju kako su me namestili, s vremena okrenu me na bok, levo, desno. Bolovi nenormalni. On meni kaže kako ja neću da sarađujem. Kako probat ćemo još jednom, ukoliko to ne bude moglo, on mene ostavlja i ide kući. Jer doktor radi privatno, ima svoju ordinaciju. Ja njega pitam, doktore, šta da radim ja ako krenu? Znači, ako krene porođaj, jer znam kako je, znači porodila sam se već jednom. On meni kaže, onako mrtav ladan, ne brini se, tu su sestre, tu su babice, porodit ćete već neko. Dolazi doktor, stiska moj stomak, znači leže na mene, ja nemam vazduha, nemam snage, onesvestim se tu. Pokušavamo nekih 50 minuta, ne može. I on se lepo kupi i odlazi. Mene ostavlja. Tu su zaista bile babice, bile su dve žene, znači Jasmina, divna jedna žena. Tu je bila stvarno da mi kvasi usta, jer usta se i osuše, nemaš, baš je onako teško. Pregledaju me stalno, Samoviću, napinji se, kad god osjetiš kontrakciju ti gure, gura i da beba izađe. Međutim, ne vredi, znači ja želim da siđem, pitam da li mogu da siđem s kreveta, da se makar prošetam, utrnula sam, znači ukočilo se sve. Pa ne znamo, nismo sigurni, ajde probaj. Ja probam da siđem polako, samo minut, dva ne mogu, to su bolovi da prosto udaraju u noge, znači kao da ti otkažu noge.
Ja se vratim, legnem na krevet ponovo. Sve je to tako išlo do nekih 15 do 4, možda 20 do 4. Ja zovem doktora, on se ne javlja. Šaljem mu poruku, on meni odgovara, dolazim za 10 minuta. Ne mogu da budem bezobrazna, jeste, stvarno on je došao jako brzo. Nije, znači prošlo 10 minuta. Pregleda me, otvorena si 10 prstiju, na sve to mi je probio vodenjak, znači na stolu i tad je rekao da je voda jako zelena. Ja znam da to baš nije pametno. Prvo je čekao toliko, meni je prošao bio termin 2 dana. Otvorena si svih 10 prstiju, ajde micika, sad ćemo to da obavimo. Da to završimo već jednom, već koliko ti tu ležiš. Malo se on tu šali i smije se, njima je smešno, meni uopšte nije bilo do smeha, naravno. Tu su babice, ja njega molim, doktore, ne mogu više, nemam više snage, molim vas, porodite me na carski rez. Evo ja, on se onako srdito i bezobrazno kaže meni, da li ti znaš koliki je rizik carskog reza? Ja kažem, doktore, nema veze. Vi mene secite, molim vas, izvadite bebu, evo ja, moj život nije bitan, izvadite bebu, ja potpisujem ako treba. Znači, spasite nju, nisam bitna ja. Ne, ne. Vi ne znate koliki je rizik carskog reza. Da li ste vi nekad vidjeli da se, kako mi je rekao, da se doktor ili babica porodila umjesto pacijenta? Da li ste to vidjeli? Onako, prosto se izdire na mene. Ja onako, nisam, doktore, nisam vidjela, ali ne mogu, ne mogu, nemam snage. Uporno rečem, ne mogu, ne vredi, nemam. Tako je vreme prolazilo, znači sat ispred mene, ja gledam u sat, 5 sati, nekih 10 minuta, znači već odneo vrag šalu. Hajde Milice, hajde Milice, guraj, guraj, međutim ne može. I on tu već, znači šeta se, besni, hvata ga nervoza, svestan je da to ne može. Dolaze dve babice, u stvari pre toga on saziva doktore na telefon. Gde je anestezijolog, zašto nema anestezijologa, jer nije hteo, moj anestezijolog nije hteo da dođe da mi daje epidural, iako sam ja tražila, ali u momentu, znači kad je on pozvao, stvorili su se tu. Znači tad ih ima. Tu su doktori, tu su babice, tu je, puno njih je bilo, ja sam ih brojala, 11-12 ih je bilo. Znači, u tom momentu već 5:10-15 dolaze dve babice sa moje leve strane i sa moje desne strane. Dve se penju na krevet. E to je bilo, znači od cijelog tog guranja i doktora i babica, svi su oni na meni, znači isprobavali, gurali. Njih dve se penju na krevet pored mene. Znači kleče i guraju ovako i guraju rukama moj stomak odavde. Dve sa strane guraju rukom moj stomak, znači njih 4 na mene jednu. Peta drži glavu skroz, znači da mi je brada savijena, ne bi li ja gurala što jače. Ja nemam vazduha, nemam snage, tresem se, nije mi dobro. Ne mogu ni da kažem, jednostavno katastrofa. I u tom trenutku ja osjećam, znači ružno je reći, ali zaista je tako, on čupa čevilja bebu. Znači ja to sve osjećam, to je sve prirodno i normalno. I samo u jednom trenutku on govori, ne mogu, ne mogu, da mi je da polomim i ključnu kost, samo da iščupam bebu. Hajde Milice, guraj! Znači on se već tu dere, onako jako, nervozan, vidi da ne može, znači beba, on samo kaže, beba je poprečila ruku, glavicu ovako, i beba ne može da izađe kako treba. On nema zašto da je uhvati, beba je krupna. Vidi se glava, ali ne može da je izvadi. Ajde, gure, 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 i onda sve oni na mene onako legoše. I u jednom trenutku ja sam samo osjetila, znači ona je iskliznula, odvratno, znači odvratno zvuči, ali jeste strašno. To olakšanje ne mogu da vam opišem. S druge strane, opet kad sam je vidjela onako kako izgleda, nije mi bilo opet dobro, pa sam se tu, znači, skoro ne svestila. Osjetila sam onako to čupanje neko, on osjekao, on to naravno ne može da se otkine, taj pupčanik koji je bio dva puta omotan oko njenog vrata, to mi je rečeno tek posle. Znači tu je bio jedan sto, te doktorke, vjerovatno taj dječji pedijatar, sad nisam sigurna, on je nju odmah, znači na taj sto gdje beba ne diše, znači ne daje nikakve znake. Oni su nju tu odmah
da prodiše, čistili su joj nosiće, lupaju, doktorka je udara po leđima, da prodiše, čiste joj nos, cevčica u grlo, sva što je tu bilo. Znači ja gledam, ona je modra, ljubičasta, plava. I u jednom trenutku ja pitam doktora. Doktore, da li je beba živa? Znači onako sa pola te neke snage i jedva. On meni, on ćuti. Ćuti on, ćute svi. Znači samo gledaju unube, svi su, znači na bebi. Svi gledaju bebu. Niko ništa ne radi. Ja onako ležim, znači kako sam ostavljena. Beba se čuje, onako jedva, ono, me, kao, jedva da je čuješ. Ja sam čula, ali i nisam čula. Od svog tog šoka, od svega toga, ja njega pitam, doktore, je li moja beba živa? I plačem. On se meni okreće i kaže meni, jel ne čuješ, da ne psujem sad, da plače? Ja njemu kažem, ne čujem, doktore. I u tom trenutku ona mukica drugi put malo jače, zaplaka. I ništa, tu je doktorka, znači i dalje na tom stolu. Nju doktorka masira, trlja je, znači prosto da je malo, već se onako malo boja. Dobija boju, ali dalje ona modra i dalje ona plava, katastrofa. Prošlo je tu nekih možda 10 minuta, malo je ona jače počela da plače. Izvadili su sve to, očistili su je i odneli su je. Doktor dolazi i kaže, da li si videla bebu? Ja kažem, ne. Nije mi niko pokazao bebu, jer sa prvom trudnoćom doneli su mi bebu. Kako se rodila, stavili su mi je na grudi. Ja sam je videla i poljubila sam je i sve. Sa njom ne. Donesite da vidi bebu. On je se obratio babicama tamo. Posle 20 minuta donose meni bebu, samo ovako. Evo beba. Ja sam nju samo ovako, kako mogla sam da se podignem, pogledala i odmah su, znači, ni da je poljubim, ni da mi je stave na grudi, ništa. Ja sam, oni su nju odneli, ja sam ostala tako da ležem, sad treba da me, znači, sve to posteljica da se sredi, da me ušije sve, znači, da vrati na svoje mesto. Samo čujem tamo iz sobe, on se galami i dere se, pita kolika je beba. I oni njemu govore, beba je žensko, 5 kg 330 teška. U šoku. I ja, da sam dobro čula, on kaže, koliko molim? Kaže, da, doktore, beba 5 kg i 330. Tu je bio jedan stari doktor, ja ne znam kako se taj doktor zove, zaista. Sećam se onako malo kroz maglu lika, kaže, kolega, pa ovo bilo je za prirodan porođaj. On je samo ovako pogledao u njega, pa, i to je bilo. Sve što je on rekao. Doktor je se okrenuo, otišao i posle 2-3 minuta, znači, sestre, babice u stvari, pokušavaju mene, međutim, to nije moglo, ja sam tada imala i kiretažu. Sve je to urađeno, ja sam zašivena, ušivena i isterana u taj hodnik gde se čeka, sad dva. Ležimo tamo. Posle nekih pola sata dolazi doktorka. Čini mi se da je to bila ta doktorka koja je bebu, ne mogu da se setim, zaista sam zaboravila i u tom šoku popamtim sve. Dolazi i kaže meni, vi ste Milica Mitrić, rekao da, kaže, morate da potpišete, vaša beba ide za Beograd. U Tiršovu, rekao, zašto? Opet šok, znači nije mi dobro. U tom trenutku, mislim, znam da je vidim, da je bila teško, da je sve to. Rekao, zašto, je li moja beba dobro? Kaže, beba je dobro, ali beba mora u Beograd. Zašto, kaže, beba je pretrpela taj porođeni šok. Beba, inače, krupne bebe šaljemo u Tiršovu. Znači sve bebe preko 4 kg šaljemo u Beograd. Na to neka ispitivanja. Ja sad onako stala pa razmišljam, nema potrebe da zovem sad ja supruga da ga nešto pitam, jer naravno bolje odmah da ide za Beograd, sigurnija mi je nego. Ja sam potpisala, posle 2-3 minuta meni su doneli bebu da je vidim. Znači ona je bila u tom nekom inkubatoru sa kiseonikom, znači na licu. Ja sam samo nju onako sa kreveta pogledala. Kaže, evo majka, vidite vašu bebu, beba sada ide i imat ćete informacije sve kad se beba, u stvari kad dođe babica koja ide u pratnji vaše bebe. Dobro. Oni su otišli, to je već bilo pola devet, oko 9 sati ja sam prebačena u sobu. Dolaze razne babice, sestre, šta su već. Ja pitam da li ima neka informacija, možete da mi kažete da li su stigli, koliko već putuju, mislim već je bilo 6:30, 7 kad su bebu, koliko im neko treba do Beograda, bar nešto da mi kažete, kako je beba, ako ništa drugo. Ne znamo ništa, kad dođe glavna sestra, glavna babica koja je išla u pratnji vaše bebe, ona će doći do vas i reći će vam sve detalje.
11, pola 12, ulazi jedna gospođa u sobu. Mitrić, rekao ja sam, kaže ja sam glavna babica, išla sam u pratnju vaše bebe. Bebu sam ostavila u Tiršovoj, rekao dobro, recite mi kako je beba. Ja ne znam ništa. Ja kažem, molim, kako ne znate? Pa znate, ja sam nju predala tamo, daću vam broj telefona, vi sutra zovete između 12 i 1 da se informišete. Rekao, pa ne možete da mi kažete da li... Samo mogu da vam kažem, vaša beba je dobro, znači prošla u putu, nije pravila nikakvih problema, kiseonik je imala, potpomaže joj da diše, znači za sve ostale informacije zovete sutra. Dobro, rekao, ali imate broj telefona? Nemam, daće vam sutra pedijatar ujutru, kaže ona meni. Šta da radim? Dobro, čekamo. Cijelu noć, znači ni ja nisam spavala i ne možeš ni da spavaš, naravno sve je to stiglo. Ni cimerke oko menih tri, znači sve smo tu. Plačem, nerviram se, svi zovu, pitaju, ne znam šta da kažem. Znači, ja sam okej, ne znam kako je beba. Ujutru dolazi pedijatar, ja opet pitam da li neko ima neku informaciju, nešto, bilo šta da mi kaže. Ne, niko ništa ne zna. Čekam da dođe tih 12 sati, napokon da ja zovem, 12:15, ja zovem, javi se tamo neko u Tiršovoj, neonatologija, odjeljenje. Rekao, dobar dan, ja se predstavim i sve, rekao, da li mogu da dobijem nekoga da mi kaže informacije o moje bebi, Mitrić, Milica. Kaže, može, sad ću vam dati doktorku Raus, Mišela Raus, to je doktorka koja je primila vašu bebu. Rekao, dobro. I zaista, doktorka je se javila, jako fina doktorka. Ja sam sa njom popričala, ona je meni rekla, znači, beba je preživela taj, kako bih rekla, porođeni šok. Znači, doneta je u Beogradu u jako, jako teškom stanju. Beba je, znači, pregledana onoliko koliko je mogla, znači, za to vrijeme. Rekla mi ovako, u toku dana danas, znači, radit ćemo EG glave, radit ćemo ultrazvuk mozga, znači, sve to mora da se ispita, ultrazvuk srca, znači, sve. Sve da se ispregleda, jer beba, kažem, znači, tako je kako je rođena. Nemojte da brinete, beba jede, kaki, sve, znači to obavlja, znači to je okej i samo moram da vam kažem, majka, nemoj da se brinete, vaša beba ima i povredu ruke. Kako mi je rekla, meni nije bilo dobro. Rekao, kakvu sad povredu ruke? Kaže, mi smo ruku, znači, fiksirali ovako, bukvalno u tom položaju. Ne znamo, znači, da li beba ima, da li je polomljena ta neka fraktura. To ćemo danas da snimimo, znači večeras možemo da vam damo neku informaciju, eventualno sutra me zovete prepodne. Rekao, dobro. Kaže, to je se sve desilo, znači, prilikom porođaja. Doktor je verovatno nešto se desilo. Ne bih kao rekla da je to polomljeno, jer obično na meni kako da me uteši, da mi zaista je bila prijatna, da je bila neku, da je polomljena u stvari ključna kost, jer to bi oteklo, to bi se nešto. Ona kaže, znači, ruka stoji, nema ništa, samo eto, funkcije nema. Znači, dete skroz ne pomera nikako. Dobro, ja, naravno, ja i suprugu, svi smo se uspaničili, šta je, ne znamo. Sljedeći dan, znači, meni vene, ja cijelom trudnoćom, vene su katastrofa, upaljene, znači to su grčevi koji hvataju, da se noga ukoči skroz, bolovi, ne mogu da spavam. Kad god sam išla na kontrolu, svaki mjesec sam ga pitala, doktore, šta da radim sa mojim venama? Znači ne mogu više da trpim, uhvatim i grč nogu, hoću da poludim. Kaže, nije to ništa, sve će to da prođe kad se ti porodiš. Ja kažem, doktore, ali neće da prođe, daj ti mi nešto, mogu li nešto da pijem, nešto da mažam? Kaže, meni maži onaj gel zeleni. To je onaj hladan gel što hladi i sve će to da bude dobro. Međutim, mene su se nenormalno upalili, verovatno od svog tog napinjanja, šta ti ja znam. Ja sam tražila da dođe neko da me pogleda, vaskularni hirurg. Međutim, nikog nije bilo, niko nije došao da me vidi. Babice to ne zanima. I na kraju, kad sam trebala da izađem kući, znači taj četvrti dan, ja ne mogu više, ne mogu da stojim. Znači, noge su kao žar. Pipnem vrelo. Ja dolazi pedijatar i vizita da pregleda, znači nas majke, ima taj protokol, pregled pre nego što odemo kući. Ja kažem, dobro, da li će mene neko da pogleda? Znači, ne mogu da se smirim, ne spavam, ne mogu da funkcionišem. Da li postoje nešto da mi se da, da se namaže? Vene mi se upalile, ja sam samo podigla spavačicu. Doktorka dežurna, čini mi se da je bila Danijela Zadoćanski, još neka nebitno,
Kaže, uf, pa kao vaše vene su baš katastrofa. Pa rekao, 3 dana muke muče, niko ne želi da mi pomogne. Mi ćemo sada pozovemo vaskularnog hirurga, on će doći pa ćemo da vidimo šta će doktor da kaže. Došao je doktor i kaže meni, uf, ovo je baš katastrofa, dobit ćete kreme koje naravno morate da kupite. Zavoje da se noge skroz zamotaju, znači do prepona, od prstiju do prepona. Naravno, mamu sam zvala, odmah je došla, kupila, jer naravno u Šabačku bolnici ima ništa. Kupila je, ja sam to namazala i njihova dužnost je bila da mi, znači, jutro i veče mažu noge. One, naravno, nijedna nije to htjela. Jedna babica je došla, samo onako srdito, sva besna. Šta ćete vi raditi kad dođete kući? Ja kažem, zašto? Pa ko će vam tad mazati noge i zavijati noge? Pa rekao, sama. Pa zašto to sad ne radite? Pa rekao, vaša dužnost je, doktor je rekao, vi da mi zavijate noge, zašto bi se ja sad sama mučila kad ne moram? Srdita onako sva besna, znači teško joj što živi, ona je to meni zamutala, nebitno, ja sam, znači pred otpust dolazi doktor, da se sad vratim na mene, žene ta kontrola, ulazi i kažu, pripremite se, sad će doktor da vas pregleda i da napišemo otpusne liste i idete kući. Doktor Milorad Mićić je tu, to je dežurni doktor danas. To je doktor koji mene porodio. Uf, rekao, divno, 4 dana ga nisam vidjela. Čini je se udostojio da dođe, da me pita kako sam, kako je beba. Znači, napravio si taj problem tvojom greškom, znači ne mojom. On je doktor, trebao je to malo pažljivije da odradi. Ja sam stala u red, znači sa ženama. Zaista nas je bilo dosta i žene carskog reza i prirodni porođaj. Babica je rekla, Mitrić, rekao ja, kaže, ajde vi. Rekao, zašto ja prva? Kaže, vi ste pacijent doktora Milorada Mićića. Dobro, ja sam ušla. Gde si Micika? Istim tim tonom mi se obratio. Ja sam ovako samo pogledala, rekao, tu sam. Doktore, nemoj da me micate. Pa kako je malecka? Verujte mi, u meni samo kuva. Znači, svašta bih rekla, posvađala bi se, ali opet moraš da ćutiš, moraš da budeš koliko toliko normalan, iako ne možeš. Ja sam samo rekla, zahvaljujući vama, beba mi je u Beogradu Tiršovoj. Nije dobro. Ima povredu u ruke, rekao, čekam, sve te silne nalaze, šta će biti sa bebom, ne znam. Niko nikakvu još informaciju ne može da mi da. Tačno, sa sigurnošću. Nije to ništa, nije to ništa, sve će to da prođe, samo malo vežbe, sve će to da bude dobro. Znači, doktor koji ne zna dijagnozu, nema pojma šta je bebi, tako mi se obraća. On je mene pregledao. Dobra si, ideš kući, sve u redu. Ja sam, suprug je došao po mene, ja sam izašla i dalje, znači, došla kući, kontaktiram Beograd, znači, i dalje mi kažu da je beba stabilno, da je na kiseoniku, malo je smanjen kiseonik, ali dalje potpomažu. Ja uporno pitam zašto taj kiseonik, ona ne može sama da diše. Nije ti lako kad ti tako nešto kažu. Ona uporno meni, doktorka, govori, beba je stabilno, sad to stabilno, sve, znači obuhvata sve. Uradili smo ultrazvuk srca, ultrazvuk pluća, stomaka, sve što ja znam te preglede, kaže beba je dobro. Beba ima, e sad tad mi je rekla, tad je već znala, povredu, znači pleksus, to su nervi, znači iz vrata koji su prilikom porođaja, prilikom tog vuče, čupanja, istegnuti. Sad, doktorka kaže, ja ne mogu vama da kažem da li je to pokidano, da li je to istegnuto, napuklo, šta se s tim dešava, ne znamo, dok ne bude još koji dan da beba malo, znate, dođe sebi. Beba je pod terapijama, pije, svašta. Sad tu je bilo zaista i puno nekih lekova, ona je meni sve to rekla, ali ne mogu sad da se setim, nebitno. Uglavnom, znači, što je najvažnije, beba obavlja sve što treba, jede, super, beba je dobro. Danas u toku dana, kaže ona meni, to je već bio 7., 8., slagaću vas, kaže, danas treba da se odredi EG glave, da se vidi, znači, zbog tog, ipak, beba nije disala, znači, mozak, par sekundi, minuta, koliko je ona, znači nije bila. Sve to mora da se iskontroliše, da se prekontroliše, da se vidi. Znači, kaže, danas ćemo odraditi, u toku dana imat ćemo informacije. Dobro, rekao, doktorka, mogu da pozovem uveče? Kaže, može, ali ne mogu sestre da vam daju informacije. Znači, morate sa mnom, prije podne, sutra. Opet čekaj ceo dan da dobiješ neku informaciju.
Dođe sljedeći dan, ja zovem, doktor Karaus se javi. Kaže, meni mamo EG je dobar. Samo mi je pao kamen sa srca. Mislim, ipak je to mozak, nije to za zezanje. Rekao, dobro, kad je to dobro? Opet, Bože, u sebi ponadam samo da je to sve u redu. Rukica, nisam očekivala zaista da je to takva povreda i da je to tako strašno. Kao što sad znam šta je. Opet sam se nekako tešila. Samo da je glava da je dobro, da je mozak, da je srce, da je to dobro. Sve to tako bilo, ona je bila 15 dana u bolnici. Znači, ja sam se jedva nekako malo oporavila. Odem na kontrolu. Puno sam ušivena, ne mogu da se krećem. Treba da odem u Beograd kod nje. Znači, zovu me. Ja kažem da nisam u stanju. Znači, moram da uradim kolor Doppler. Tu mi je otkriju da imam dosta trombova. Znači, imam zapušenja. Dobijam terapiju. Moram da zaustavim mlijeko. Znači, nenormalno mlijeko, ja moram da ga zaustavim, jer ako pijem tu terapiju, ja ne mogu da dojim dijete. Ne sme. Znači, ja pijem tablete da zaustavim mlijeko. Pijem tablete za moje vene, za trombove. Odlazim na kontrolu da kažem, doktor drugi, doktor Maletić da me pregleda, ne sme da mi poskida konce, već je prošlo 7-8 dana. On kaže, zaista je rana velika, katastrofa, ne smem da se usudim to da skinem. Bojim se da to ne bi, ne daj Bože, se iskomplikovalo, pa došlo do još šta da radimo posle, da te ponovo ušivam, napravimo opet problem. Neka to sačeka još koji dan. Ja onda njemu kažem, doktore, ja moram da idem u Beograd kod bebe. Moram da budem tamo, zvali su me, treba vežbe da mi se pokažu. Kaže, slobodno idite, samo pazite, vodite računa, znači na prvom mjestu higijena pa sve ostalo. Rekao, naravno, kad dođete iz Beograda, znači koliko ćete tamo biti, rekao, ne znam, možda 3-4 dana, 5, znači to ne zavisi od mene. Kad dođete, dođite na pregled i da poskidamo to. Ja sam otišla u Beograd kod bebe. Kad sam je vidjela taj prvi put, ja to ne mogu vama da opišem. Znači, srećna što sam je vidjela, sve se skupilo toliko... znači, ona leži onako, ta rukica tako postavljena. Flašica te babice, sestre, šta su, nemam pojma. Poturile su tu neke pelene. Flašica sa mlijekom ide, to sve curi. Kažu uporno oni meni na telefon, ona popije 90-100. Ja znam da beba koja ima 7-80 dana, nebitno, deda popije toliko, to je nemoguće. Či kreće se sa 40 pa 60, to je stvarno nemoguće. Ali opet, hajde reko, krupna je, možda ima neke logike. Međutim, kad sam ja došla, kad sam ja vidjela da je ta pelena koju oni poturi, naravno da će hraniti sve te bebe, to je sve mokro. Znači, to je pola prosuta. Znači, oni imaju... Ona je popila to što su oni na pola, je prosuto pola. Ja kad sam nju uzela prvi put u ruke, ja vama ne mogu to da opišem. Katastrofa, mi smo bile 2 dana, ona onako braunilice po rukama, po nogicama, po glavi. Ta ruka tako zalepljena nekim flasterima. Katastrofa. Bosa, samo pelenica je bodi na njoj. Dolazi doktorka i kaže, ispriča mi, znači celu priču, da je beba dobro, da je stabilno, da je za otpust. Znači, samo moramo da odemo, da ona meni, to jest doktorka fizijatar, da mi pokaže vežbe koje ću ja raditi sa njom dok ne krenemo sa 3 nedelje života. Beba već tad može da krene sa vežbama. Taj dan, znači ja drugi dan sjelazim dole sa sestrom, vode me kod doktorke Jasne. Poznajem se sa doktorkom, pričam doktorki sve kako je šta bilo, ona nju pregleda, međutim uspostavlja dijagnozu da je to pleksus koji, znači to je oštećenje tih nerava, te ima i tortikolis, znači ne okreće glavu na stranu levu. Znači ona je bila tih 15 dana u položaju samo na desnoj strani. Znači, tako je ležala, tako sam je zatekla, tako su je vjerovatno i namještili, jer nije smjela na tu stranu i danas dani, ne smije, ako je sad će 4 mjeseca, ne smije na tu stranu da je stavim da spava zbog te ruke. Dete je naviklo, znači, non stop samo na desnu stranu, uopšte ne okreće na levu stranu glavu. Doktorka, znači, sve to postavlja i govori da je to jaka, teška pareza, da je to
veliki problem, da to treba vremena, znači vremena upornosti, terapija, svega, da se to dovede u red. Znači, opet ne može da mi kaže tačno, znači koliko je oštećenje, šta je, kad beba malo odjači. Znači, kući da vežbamo, pokazale su mi vežbe, i kad napuni beba, znači, 3 nedelje života, da dođemo u Beograd, u Tiršovu i tad na pregled, pa će nam doktorka reći. Prošlo je to, naravno, mi smo izašle kući, ja sam s njom radila koliko sam zapamtila, koliko smem, jer beba mala, sve to krho. Mislim, nisam stručna, nisam baš za to, ali opet sam se trudila koliko toliko da, što kaže, da vežbamo. 3 nedelje njene, nama zakazan pregled, mi ujutru 8:30 dolazimo u Beograd u Tiršovu, javljamo se doktorki Jasni. Pregleda je i kaže, znači ponovo ponavlja, da je to jako teška, znači, lezija, znači teško oštećenje ruke, da beba godinu dana, znači najmanje godinu dana će morati svaki dan da dolazi na terapije, s tim što ćemo praviti pauzu, sad kolika je to pauza, doktorka će odrediti. Jednostavno, samo vežbe, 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 što više da se vežba, da se okreće ruka, glava i tako to. Mi počinjemo, naravno, da vežbamo, evo, do dana današnjeg i leva strana lica, znači njoj je sve to, kako bih rekla, ono izgleda kao da je njoj palo, znači i oko i čelo, međutim ne. Kad sam pitala doktorku prvi put, zašto je to tako, je li to palo, da li onaj kapak, njen levi kapak je skroz bio zatvoren, bukvalno, znači ona je jedva videla na to oko. Ja sam se prvo plašala da to nije neka infekcija, šta se dešava, međutim ne, doktorka Raus kad je pregledala taj dan i išli smo i kod nje, ona kaže ne, to je oštećenje tog nekog nerva koji je priklještio, znači sve to je povezano i to pravi problem. Znači kako bude terapije, išle, to će polako da se povlače. Evo sad, hvala Bogu, znači 4 meseca, sad ću još malo, već je to malo došlo. Znači, još uvek se to primećuje, cela leva strana je, znači, bukvalno manja, grudni koš, sve, znači stomak, sve to, kad je spustio, znači, na krevet, to se vidi. Ta rukica sad malo je pomera iz ramena, ima malo napretka, ali nadam se da će to sve biti dobro. Šta kažu lekari, kako će njeni život izgledati u budućnosti s obzirom na taj jedan trenutak, tu jednu veliku grešku? Pa, ne može niko, znači, sa sigurnošću da mi tvrdi. Eto, doktorka Jasna, znači, kaže da je to teška pareza i da će to trebati zaista dugo oporavak. Ne može da mi kaže, znači, ništa. On kaže, mi smo u Božjim rukama. Znači, trudit ćemo se maksimalno. Kako će njeno telo, kako će njen organizam prosto da reaguje? Sama ona. Eto, ne znam, znači niko nikakvu tačnu dijagnozu ne može da mi da. Znači, trudimo se, hvala Bogu, krenulo je na bolje sad, šta će biti nadalje, samo Bog zna, niko drugi. Kako sada funkcionišete? Da li idete svakodnevno na terapije i gde vodite dete? Vodimo je u Tiršovu, sad smo trenutno na pauzi, znači idemo 15 dana vežbe, svaki dan, pa pravimo pauzu 15 dana i sve tako. Međutim, sad smo dobili Banju Koviljač, uspeli smo, pošto nam je malo bliže i lakše i za put i ona je mala, nezgodno je, pola dana provedemo u putu iz Šapca do Beograda. Dobili smo Banju Koviljač. Sad imamo 2. februara, krećemo ponovo na vežbe, 30 terapija smo dobili, pa ćemo videti. Vidjet ćemo sad šta će i kako će biti zadalje. Da li postoji nešto što bi vam olakšalo to svakodnevno putovanje i svakodnevno odnošenje deteta tamo i nazad? Šta bi vam pomoglo u ovom momentu? Iskreno da vam kažem, ja sam pokušavala da raspitivala sam se i podnosila sam te sve papire, dobimo sanitet. Međutim, naravno, niko ništa ne javlja, znači prosto sam vjerovatno odbijena, čim nikakvu informaciju nemam, samo je rečeno javit će ti se. Na broj telefona ja nisam dobila nikakvu, znači, bar nešto, dobijali smo putne troškove za Beograd, sad za Banju Koviljaču nemamo pravo, jer nemamo 50 km, znači iz sela Lipovac gde živimo do Banje Koviljače, fali nam nekoliko kilometara i nemamo pravo na putne troškove. Ja sam pitala za sanitet, znači da nas vozi i dovozi, međutim, nemamo pravo očito,
Tako da, mislim, nema šta, nismo probali, ali ne vredi. Dobili smo tu banju, sad ćemo vidjeti. Eto, makar to od države. Kad su znali da upropaste, pa makar koliko toliko da nam pomognu. Šta je najgora stvar koja vam je prošla kroz glavu u tim najtežim momentima? Kada ste bili toliko daleko od svog deteta koje se tek rodilo, niste ga ni pošteno ni vidjeli. Šta je ono što vam je ulivalo najveći strah? Ne znam što da vam kažem. Znajući u kakvom je stanju odneta beba, kad sam je vidjela kakva je rođena, sva što je tu prolazilo kroz glavu i da li će živa da se vrati. Znači, jednostavno samo to se vrti po glavi. Znači, vrti se samo da li je živa, kako je. Mene je najviše plašilo, iskreno vam kažem, najviše me plašilo to što sam ja znala da ona nije disala, znači kad se rodila. Taj šok i danas dani ja znam, moja sestra ima epilepsiju i znam koliko je to teško i da se to na neki način može dobiti. I meni niko sa sigurnošću ne može tvrditi da to moja vešnja neće nekad dobiti, ne daj Bože. Znači, strašno je da pomislim tako nešto. Ali opet je to mozak, to je... Ne možeš da znaš šta će da ti se desi, šta te čeka, šta. Znači, to je bilo, samo se to vrtalo po glavi. Da li je dobro, da li je živa. Kad, verujte, taj šok kad ja pozovem doktorku i taj iščekivam šta će oni meni reći. Ja ne znam. Ne znam sa čime mogu to da uporedim. Šta da kažem, ne znam. Teško, srce stane, želudac zaboli, ta nervoza, to znači katastrofa. Nije lako ni putovati, nije mi prijatno. Nervoza je non-stop, znači konstantna. Svi smo bili kao ludi. Znači ja suprug, pitaju me jednu stvar, ja ne znam šta da odgovorim. Nisam tu, apsolutno nisam bila tu, svesna sebe, ništa pričam, ništa radim. U mojim bolovama, u mojim mukama mislim na nju, velika devojčica i ona kući. Brine se, ja nisam tu. Katastrofa. Ne znam šta da kažem. S obzirom na to da imate još jednu ćerku, kako je ona reagovala kada je saznala da njena sestra neće doći odmah kući? Plakale smo obadne. Prvi šok kad sam joj javila da sam se porodila, ja sam nju nazvala i rekla sam joj, ona je plakala naravno, prvo što ja dugo nisam mogla da ostanem, 4 godine nisam mogla da ostanem u drugom stanju. Kad sam ostala, kad sam je prvi put saopštila, sam trudna, znači plakala, smo obavde satre. Onda svaki ultrazvuk, svaki pregled je išla sa mnom, znači ni jedan jedini nije ostala kući. Sve sam, znači ono, gledala sam na neki način da bude upućena u sve, koliko to naravno njenim godinama. Koliko to u skladu s njenim godinama. Kad sam joj javila, znači plakala je, prvo je bio šok što ona nije znala da sam ja otišla se porodim. Ona je bila u školi, u vrtiću, preškolskom. I kad je suprug otišao po nju, kad je rekao, Maro, ja sam odvezao mamu da se porodi, ona je počela plače. Jako je vezana za mene, nikad se nismo odvajale, nigde nije spavala. Znači, kod mojih, ali uvek ja sa njom idem, nikad, baš nikad. I to je bio šok, znala je ona da ću ja morati da, da se porodim normalno. Pričale smo sve, ali ipak je to bio šok, iznenada. Nisam joj javila, nije znala. Plakala je i kad sam joj nazvala i kad sam joj rekla da sam rodila Sejaku i da je Sejaka u Beogradu, ona je počela da plače. I mama, zašto je Sejaka u Beogradu? Je li Sejaka dobro? Ja sam joj rekla, Sejaka je malo velika, puno. Bila je jako velika i krupna i malo bilo problema, ali bit će Sejaka dobro. Moram sad da budem pozitivna, da joj pričam. Međutim, naravno, svaki dan da bi došla kući, taj 4., 5. dan ja, dolazim kući i njenoj sreći nema kraja, naravno, koji svako dete, majka. Ona meni kaže, mama, moram nešto da ti kažem. Reko, reci, mama. Mama, ja nemam osjećaj da imam sestru. Tu se samo skupilo. Ja kažem, Maro, kako nemaš osjećaj? Pa, mama, ja znam da si se ti porodila, da si rodila Sejaku, ali ja nemam osjećaj da ja imam sestru jer ja nju nisam ni videla.
dete od 6 godina, tako nešto, kad kaže, ona ti bude lako uopšte, znači, op, tu se skupi knedla, se nabri. Ne znam šta da joj kažem, ne znam kako da joj pomognem, kako da joj utešim, sliku nemamo, ni da joj makar pokažem, ni ništa. Baš je bilo teško, ali, Bože moj, eto, preživjela smo, nekako. Šta je ono što najviše želite u ovom trenutku? Najviše želim da mi budu obave žive i zdrave, to mi je najvažnije, i da se ona samo oporavi. Da ta ruka bude koliko toliko, koliko toliko, što kažu, da može da je koristi, da funkcioniše sa njom. Eto, zdravlje je najvažnije. Sve ostalo, sve drugo će da dođe.